Milošević, verovatno bez znati iz prošlih klipova. Ljudi, ja sam kupio nove slušalice, evo možete ih vidjeti na mojoj glavi. Vidite kolika mi je glava. Ljudi, kao što vidite, ovo su slušalice iPhone. Ljudi, uz ove slušalice dolazi i nalepnica, iPhone i druge sličice. Meni se iPhone uljuštio, pa sam postavio drugu sličicu. Ako ste vidjeli, da krenemo da objašnjavam šta ću sve raditi sa ovim slušalicama. Ljudi, sa ovim slušalicama ćemo se sprdati. Igrat ćemo Happy Wheels, Counter Strike, sada će mi tata kupiti kompjuter jer na ovom mom laptopu ne mogu igrati Minecraft, ne znam zašto mi ne radi, Minecraft ćemo igrati, GTA 5, naći će mi najbolji kompjuter koji ima samo da ja mogu da snimam. Brate, kako se čuje, samo se dobro čuje, ja sam se iznenadio kad sam ih stavio na glavi. Znači, mnogo su udobne, evo šta imaju. Šta imaju? One su meke. Znači, ekstra su. Bolje nisam mogao da tražim.